Pozdrav svima, dobrodošli na moj vlog Sad ili nikad. Svaki put kada u nekom mom videu pomenem neki zakon, kažem ovako je to u Milwaukee u gradu gde ja živim ili ovako je to u saveznoj državi Wisconsin gde ja živim. Zašto to kažem? Pa zato što je Amerika jako decentralizowana država. Postoji federalni zakon i onda on je više kao neke smernice, a lokalna samouprava na savezne države ili čak gradovi propisuju neke svoje zakone, koji ne smiju da budu u suprotnosti sa federalnim, ali mogu da budu malo drugačiji. Ja. Dobar primer za to je recimo plata. Minimalna plata u Americi je 7,5 dolara po satu. Nijedna savezna država ne sme da propiše manje od toga, ali neke propisuju veće. I onda svi koji posluju, to jest poslodavci koji otvore svoje kompanije, to je određena saveznoj državi, moraju da prate te smernice, te savezne države. Recimo, zanimljiva stvar je za marihuanu, pošto je to od skora legalizovano na federalnom nivou. Mislim, šta znači da je legalna, to jest federalna vlada dozvoljava lokalnoj samoupravi da odluči da li je marihuana ilegalna ili nije. 150 km južno od Milwaukee je Chicago, to je druga savezna država. Tu je konzumiranje marihuane dozvoljeno, slobodno, na ulici, nikakav problem. Međutim, gde ja živim, u ovoj saveznoj državi, Wisconsin, je to strogo zabranjeno i može zbog toga da se ide u zatvor. To su neke stvari. Ja sada svaki put kada sam pominjao obavezno osiguranje za vozače, nikad nisam rekao to je tako u Wisconsinu, tako u Milwaukeeu. Zašto? Zato što sam mislio da je to tako svuda isto. Pa nije baš svuda isto. Kako znam? Pa dobio sam kaznu. Nisam imao pravo liability osiguranje. Šta je u stvari liability osiguranje? Liability osiguranje je osiguranje prema trećim licima. Znači, vozač koji izazove sudar iskoristi svoje liability osiguranje da pokrije lica koja su oštećena njegovom lošom vožnjom. Znači da pokrije eventualno odlazak kod doktora za te ljude koje je oštetio i za eventualno sanaciju štete na automobilu. E sad, to je obavezno na federalnom nivou, to zna. Međutim, ja zbog nekih svojih ličnih razloga sam svoj stari auto registrovao u Chicago, to je drugoj saveznoj državi. Kupio sam drugi auto, stari auto još uvek radi, kako tako, mislim, radi on dobrom, nego je redak model, ovde niko živ ne vozi dizel sem nas Balkanaca, i onda kada dođe do nekog kvara, niko živ neće radi s njime, i onda dugo treba, u stvari, odvezem ga kod majstori, treba im recimo 3 nedelje da ga poprave, a 3 nedelje u Americi bez automobila je ko nogu da nemate, mislim, to je stvarno katastrofa. Šta sam ja sad radio? Ja sam, znači, registrovao tamo, auto je, ima svoje to liability osiguranje, oba automobila su pokrivena, ne samo tim osnovnim, nego i, što bi ovde se kaže, full, a kod nas se kaže kasko, jel? I to je sve okej, znači ja sam to sve uradio, nikakav problem. E sad, šta je? I to je, naravno, registrovano u Wisconsinu. Ja sam već zaustavljen od strane policije, doduše u Wisconsinu. Oni su videli tablicu na tim starim automobilima. Vozio sam stari auto. Videli su tu tablicu iz druge savezne države. Videli su da je imam osiguranje iz Wisconsina, znači dva dokumenta dve savezne države. Videli su da to osiguranje dalje važi. Ima je to sasvim okej. Da je na moje ime, sve okej. Nema nikakvih problema. Ja sam svoj stari auto taj pozajmio ortaku. A sad znam šta se kaže na Balkanu, nikad ne pozajmljuj auto i ženu, ženu imam samo jednu, automobila imam dva, tako da sam stari pozajmio, tako da može.
pozajmio sam ortaku, on ima svoje osiguranje. Ja imam isto za taj auto osiguranje. Znači, ako iko zaustavi tog čoveka dok vozi, tog čoveka, to ortak je u Čikagu, znači, nije nikakav problem. Znači, sve je legalno, sve je okej. Okay. Nema problema. Znači, on može koristiti svoje osiguranje. Kako on može koristiti svoje osiguranje? Pa to je isti fazon kao, recimo, kad ja uzmem rentakar. Kad ja uzmem rentakar, ja koristim moje, to jest oni traže, da ja koristim svoje liability osiguranje. Znači, ako ja nekog udarim, mora to moje osiguranje da pokriva to. Nekad rentakar može da bude kasko pokriven, ali ja sam odgovoran za one druge. Možda ne moram budem za auto, ali za druge učesnike u saobraćaju. To je svuda tako. Nije problem. Šta je Illinois država uradila? Oni su napravili foru da, to jest, dodali su na taj federalni zakon svoj zakon gde je obavezno da svaki auto ima liability osiguranje. Znači, ne samo vozač, što je na federalnom nivou, nego i auto mora da. I sad ti svaki put kad dodaš neki auto tu, malo je to skuplje. S druge strane, Illinois osiguranje je malo skuplje država. A je to malo skuplje isto, što je registracija malo skuplje nego. I to je jednostavno tako. Međutim, ja to nisam znao. E sad, kako oni, u stvari, kad su oni uveli to kao zakon, postavlja se pitanje kako oni da provale. Da li ja imam ili nemam to osiguranje, jel? Sad, ne može, znači, policajac da me zaustavi, zabranjeno je svuda u Americi, da vas policajac zaustavi i kaže samo da proverimo da li imate dokumenta. To ne postoji. Ljudi odbijaju da daju dokumenta za tako nešto. Znači, to je protivno federalnom zakonu, slobodi, tako dalje, nema pojma šta. Ali to, šta su oni napravili? Illinois Savezna država se udružila sa nekim agencijama. I te agencije uđu u neku bazu podataka i tamo provere sve automobile. I to nasumično proveravaju. Zvanični podatak je proveravaju dva put godišnje, međutim, ja sam gledao posle kad sam dobio tu kaznu, oni nasumično proveravaju, nasumično su mene proverili i provalili da nema. Došla je kazna $100 i to je ništa. Platio $100. Platio sam $100, morao sam da uzmem jel, osiguranje, uzeo sam sad osiguranje i preko iste osiguravajuće kuće koje imam. Prebacio sam osiguranje, to liability sa Wisconsin na Illinois, to je neka $20 razlike, znači nije neka velika suma, ali nisam znao jednostavno. Prvi put, pa čitao sam šta je dalje. Drugi put, ako me uvate, tako, nasumično i vide da nemam, kazne je opet $100, ali 4 meseca je zabranjeno da vozim automobil. Tako da je to. E, sad. Šta se dešava? Ja sam to sve lepo dobio, ja sam tamo piše website i ja sam rekao, super, sad ću da odem na website da platim. Većina stvari u Americi može se platiti online, mislim, auto registrujem online. Znači, ne idem nikod koga. Svake druge godine treba da odem na test izduvnih gasova, to se ide bilo gde, ali, i to se ne plaća, ali obnova ove tablice je, to je registracije, je preko interneta. I sve ide preko interneta. Ja tamo kucam i dolazim i pokušavam da to sredim. I ne mogu. Šta su oni rekli da ja moram da uradim? Prvo treba da uzmem, kako se zove, kod neke osiguravajuće kuće, to liability osiguranje za Wisconsin, ja se izvinjam, za Illinois, onda treba da platim $100 i onda to osiguranje treba negde da, treba da njima update-uje tu bazu podataka. Sad, meni je to skroz čudno. Kako ja u isto vreme, šta, dok zovem ove, da uzmem ovaj osiguranje, da u isto vreme idem online i pokušavam to da platim i nigde ne mogu da nađem. Taj website što su mi poslali ne radi. Pokušavam da googlam, pokušavam se, sve nalazim, samo to ne nalazim. I to tako prolazi 2 sata. I ja na kraju poludim, pozovem osiguranje, objasnim šta se desilo i kažem ja to, evo sad vama treba to da uradim i treba još da platim $100, ne znam gde da platim $100.
Kažu oni, nije nikakav problem, hoćeš nas da ovlastiš da ti platimo, da platimo ti $100. Ja kažem, hoću. I oni ovlaste i završe za 5 minuta. Eto tako. Platih, izbiše mi $100 iz džepa, ni krivo ni dužno. To jest, kriv sam. Ja bio sam im i dužan, šta radiš. Ali dobro, eto, toliko od mene. Ali dobro, bar za tih 6 meseci koliko nisam imao, otprilike sam i uštedeo $100, tako da... Dođemo na isto. Eto. Ništa. Čujemo se neki drugi put. Ajde. Ćao.